Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u emisiju Inspiracija. I ove subote tragamo za boljim, lepšim i kvalitetnim životom. Inspiraciju za ovaj razgovor smo pronašli u divnom ambijentu hotela Kristal koji se nalazi u srcu Vračara u Beogradu, a inspiraciju za bolji, lepši i kvalitetniji život, kao što rekoh, danas tražimo sa mojom dragom gošćom i današnjom sagovornicom Olgicom Batić, advokatom i narodnim poslanikom. Dobar dan i dobro mi došla. Bolje te našla, dobar dan. Hvala ti puno. Znam šta znači imati obaveze, a kažem, tvoja dva zanimanja su vrlo inspirativna za one koji gledaju i za one koji slušaju. A kako je to u praksi? Pa u praksi je isto tako, moram reći, prilično inspirativno, uzbudljivo, ali i jako naporno uopšte uskladiti. Prvo, narodni poslanik biti nije ni zanimanje, zapravo je funkcija. A moja primjera vokacija je advokatura, mada sam ja uvijek imala težnju da objedinim taj, da kažem, celokupni legislativni postupak, tako da s jedne strane kao poslanik učestvujem u izradi zakona, u njegovom donošenju, a sa druge strane kao advokat u praksi to primenjuje. Inspiraciju za svoje, da kažem, zanimanje, za svoju vokaciju, za svoje opredeljenje u životu, sigurna sam da si pronašla u uspešnosti svog oca. Upravo tako. Nisam imala zapravo nikakvih dvoumljenja od detinjstva čime ću se i kako baviti u budućnosti, a s obzirom da nikada nisam ni išla u obdanište, pa se često šalim na svoj račun, ne znam koliko je socijalizacija, uspjela, vreme sam od malena provodila upravo u tatinoj kancelariji, tako da sam od malih nogu znala da će advokatura biti moj jednostavno poziv u životu. Je li to bila inspiracija? Jeste, zasigurno. Kao i sva, da kažem, kasnija dela moga oca, prvenstveno u svom njegovom političkom delu. Ono što me sada interesuje, to je kada smo evo pomenuli da su gotovo dve stvari koje su vrlo spojive u tvom slučaju i vrlo uspešne u tvom slučaju. Da li je potrebna neka fizička aktivnost da možeš da ispratiš dan koji je ispred tebe? U skupštini koja recimo može da traje 9, 10, 12 sati zasedanja, a da pri tom imaš i svoje advokatske obaveze? Pa zasigurno čak fizička aktivnost je preporučljiva, ja je bar predlažem svima koji se bave tim zanimanjima, jer neretko, kao što si rekla, sedimo po 90, nekada čak i više sati. To naravno da posle toliko vremena sedenja organizam trpi, tako da u mom primjeru ja se zasigurno bavim fizičkom aktivnošću, jer ne znam kako bi drugačije uopšte i izdržala jednostavno tempo koji vam te profesije nameću. E, ja sad tebe nisam ovo slučajno pitala, zato što evo našim gledaocima ćemo dati predlog na koji način mogu da obavljaju bilo koju fizičku aktivnost. Naravno da smo inspiraciju pronašli u sportskom centru Novak. Zdravo Anja, dobrodošli. Zdravo Dušane, hvala što si nas ugostio. Hvala što ste došli. Sad ovako, mi smo imali jednu ideju da ti nas provedeš na takav način da mi vidimo kako ovde zapravo izgleda ceo trening. Da. Znači, dobiđemo ceo sportski centar. Može, ajde napravit ćemo ovako, pošto si ti došla. Prvo dolazim na recepciju gde ostavljaš tako sve podatke, uzime se sve što je potrebno da bi mi tako upisali te kao našeg člana. Zatim će se uraditi jedno testiranje da bi vidjeli tako koje je tvoje nivo spremnosti. Možemo i neke analize da radimo gde uglavnom, generalno, kroz priču prođemo da vidimo da ste imali neke povrede, kako je neko fizičko stanje vaše trenutno, šta želite da postignete i tako dalje i tako dalje. Ja bismo na kraju uporedili s krajnjim rezultatom. Apsolutno. Znači, odatle se počinje, znači pravi se onda program rada, program treninga, program ishrane i prati se dalje rezultati. Ovde desna je spa zona. Mi smo je sada otvorili da je pustimo, bude slobodna, da uđemo svi zajedno, ali neće ne dozvoljavamo to. Znači, sad nas vodimo dosta računa o higijeni i o tome da budemo privatni ovako. Znam, sad ti se dopada? Za sada mi se sve jako dopada. Ajde vidimo kako izgleda teretana. Pa dobro, izvolite. Sad kad smo se presukli, idemo do teretane. Dobro, ima jedan trening. Gde ti oprema? Dobro. Pa da danas nisam pojela, evo sutra ću. Dobro.
jednu osobu koja se rekreativno bavi sportom. Dobro. Koja je neka mera, koliko puta nedeljno bi on trebao, koje vreme da izdvoji na fizičku aktivnost? Generalno, 3 puta nedeljno je minimum ako želite napraviti neki rezultat. 2 puta nedeljno je više neka rekreacija. Dobro. Znači, 3 puta nedeljno pa najviše ako želite postignuti neke rezultate. I naravno, redukovanje ishrane. Apsolutno, uz ishranu je samo rezultat još brži i još bolji. Primatimo da si u odličnoj kondiciji. Da. Kaži mi koliko često treniraš? Dobre, pauza. Pa, treniram već 3 meseca, 3 puta nedeljno, tako duže. Da. Nekada i 4. Da, nekada i 4. I stvarno se trudim da budem redovna i to su mi ljudi pričali dok nisam trenirala da to postane bukvalno zaraza i da kad uhvatiš taj ritam i kad bukvalno se navučeš na treninge, eto ja kad ne stignem da odem 3 puta na trening, to mi je kao da nešto mnogo gubim, propuštam, da nešto kvarim taj neki red i verovatno je kad počneš da primećaš i rezultate, onda ti je tek želja veća i jača za treninzima, tako da je sve to povezano. A kako uspevaš da uskladiš svoje poslovne obaveze sa treninzima, s obzirom na to da si jedna od naših najangažovanijih ljudi? Pa imam u poslednje vreme, trenutno ne snimam ništa novo i nemam neke probe za predstavu. Ovo je jedna sjajna teretana u kojoj ti je trening na raspolaganju od ujutru do uveče, tako da onda mogu, ako nemam predstavu, dođem uveče, ako nemam probu pre podne i tako da kombinujem se, ali stignem. Da se vratimo na tvoj posao, kaži mi, da li postoji neka osoba koja tebi predstavlja inspiraciju da budeš što bolja u onome čemu se baviš? Pa, ima ih više, ali osoba koja mi je možda najveća inspiracija i verujem ne samo meni i neću iznenaditi publiku je glumica Meryl Streep. Uopšte, ta njena priča i taj njen životni stil je nešto što mi je to motivacija. A koliko je zapravo bitno za tvoj posao da budeš u dobroj fizičkoj formi? Koliko je on naporan? Jako je bitno jer pravi veliku pauzu, trenutno ti u vežbi. Da. Da. Da, odlazimo, da. Sledeća vežba, a ona neka priča, možemo da ne priča do kraja. Dobro, pošto možemo prijaviti da je dušan definitivno tvoja motivacija za trening. Da, dušan je za trening. Da, pa bitno je da. Kako je tvoja motivacija za naše gledalce, kako da se pokrenu i da se posjeti prema životu? Pa, uvek imam poruku motivacije da treba da budu svoji, da rade na sebi, da budu pozitivni, da veruju u sebe i ta snaga i duha i tela, yin-yang, je vrlo bitno. Onda je to, verovatno, imaš želju i motivisan si da budeš sve bolji i bolji. Dušane, za kraj želim pre svega da ti se zahvalim što si nas pustio da vidimo kako sve ovo izgleda. Hvala vama što ste došli. I želim još nešto da te pitam. Resi. Koja je tvoja inspiracija? Kako ti uspevaš tebe da motivišeš da vodiš toliko zdrav život? I kako uspevaš da motivišeš sve ove ljude koji ovde treniraju? Generalno, pronalazim inspiraciju u tome da pravim rezultate. Svaki rezultat je za mene neki vid inspiracije, bilo čemu što radim, da li je to sport, zdrav život, neki rezultat na treningu, da li rezultat u poslu, da li u ljubavi, da li možda u porodici da svi budu sretni, zadovoljni i nasmijeni, a da ja budem krivac ili ti odgovoran za to, to je neka vrsta inspiracije. A teže motivisati sebe ili drugi? Pa generalno sebe, zato što su za drugi, ja ću da nađem način kako da ih podstaknem da rade više, da budu bolji i slično, a za sebe. Smatram da sam dostigao neke vrhunce rezultata koje sam želeo. I onda mi je nekad malo teško da se motivišem, ali uvek se i postavljam nove ciljeve i trudim se da ih ostvarim. Ja ti želim svu sreću u ispunjavanju svojih novih ciljeva. Hvala. I vidimo se nekom drugom prilikom. Dobrodošli se kad god imate vremena za nas. Hvala. Hvala te. Evo, videli smo kako se to radi u sportskom centru Novaka. Mene interesuje upravo zbog svog posla koji obavljaš. Imaš li neke svoje mentalne vežbe, neke svoje mentalne pripreme koje obavljaš sama sa sobom? Pa ne mogu reći da imam klasične mentalne pripreme, ali recimo volim ujutru kad ustanem da narednih sat vremena provedem u miru i tišini.
Dakle, bez toga da se ja ikome obraćam ili iko meni da se obraća, a sa druge strane, eto, pošto i joga predstavlja jedan vid mentalne aktivnosti i vreme provedeno vežbajući, za mene je svakako kvalitetno problem. Jel sama vežbaš ili imaš trenera? Imam trenera, ali vrlo često mi se dešava kući sama da vežbam. Znači, bez prisustva bilo koga, drugarica, sestre, majke i tako dalje. Tako da to vreme posvećujem samo sebi i u tišini, naravno. Da, joga upravo jeste. Jeste u stvari jedan i mentalni i fizički trening koji zaista može potpuno da preporodi čoveka. A što se tiče nege, lepote, kože, vrlo si sređena, vrlo si doterana, nisam videla ni jednu tvoju fotografiju ili neki javni nastup u kom nisam primetila da si jako vodila računa o tome kako ćeš se pojaviti i kako ćeš izgledati. Šta ti je imperativ? Hvala puno, pa moram da kažem da poklanjam naravno pažnju prvenstveno dobrom, ali najpre zdravom izgledu. Konkretno prvenstveno pažnje posvećujem koži, od uvek sam, što da kažem, moja preporuka, da kažem, mlađim devojkama da ne odlaze u solarijum. Ja, na primjer, tako nešto nikada nisam uradila. Ne stavljam puder. Zaštitni faktor je uvek obavezan, imam ga čak i danas, iako napolju pada kiša, ali vodim računa u smislu da poštujem neki poslovni dress kod koje zahtevaju jednostavno poslovi kojima se bavim i da to sve bude u granicama dobrog ukusa. Ali mislim da zdrav režim ishrane, fizička aktivnost u velikoj meri doprinosi dobrom izgledu. E, pošto si pomenula zdravu ishranu, ja sam sigurna da će sada naši gledaoci uživati u narednom prilogu, jer ćemo vam preporučiti jedan lagan, lep i zdrav obrok. Evo nas za šankom u hotelu Kristal i Nikola je ponovo sa nama. Nešto će biti zdravo, lepo i ukusno. Naravno, kao i uvek, Dragana. Šta? Pravit ćemo jagoda smuti, jedan, pa može se reći, lagani obrok, instant obrok. Imamo jogurt, bilo bi dobro da je punomasan. Jagode sveže, naravno, i med. Biće odlično, naravno. Znači, idemo par jagodica. Sad ih baš ima, a i nije tako visoka cena, bila je pre jedno 20-ak mjesec dana, baš. Jogurt. I malo prirodnog zasađivača, meda. Sve to promješamo. I imamo ukusan obrok. Nikola, može da bude obrok, a može da bude i užina. Može da bude obrok, kad je bolje? Može da bude i užina. Kad je bolje, ujutru, uveče, popodne? Ujutru, da. Zbog meda, zbog jagoda i zbog jogurta, daje nam instant energiju, tako da je odlično za početak dana. Savršeno. Hvala. Da se kucnemo za dobro zdravlje. Morate obavezno da probate. Evo nas ponovo sa Olgicom Batić. Ja se nadam da mnogi od vas već u ovim trenucima pronalaze neku svoju inspiraciju za nešto. Studirajući, morala si da čitaš stručne knjige, ali mene interesuje koja je to literatura i koje su to knjige i koja je to deo književnosti koji čitaš u slobodno vreme.
Pa, neretko mi se dešava da čitam paralelno dve literature. Prvo koju si pomenula je stručna literatura, jer mislim da bez obzira na kraj fakultetskog obrazovanja čovjek tu ne završava svoje, naravno, stručno usavršavanje, a drugo je obično beletristika, koja i meni predstavlja svojevrsni vid relaksacije, ali naravno uvek se rado vraćam našim klasicima, tako da recimo u posljednje vrijeme opet sam se vratila na čitav opus Borislava Pekića od trilogije Besnije o Atlantida 1999 pa do godina koje su hvojali Skakaci, Ivo Andrića, Meše Selimovića. To su dela koje uvek rado čitam. Također, recimo, Saramaga, Smrt i njeni hirovi, Evanđelje po Isusu Hristu, koje na prvi pogled možda deluju apstraktno, ali ima mnogo toga što se kao pouka može izvući iz tih dela. I naravno, obožavam dela Ida Fonsa Falconesa. Obično su mu radnje smeštene u srednji vek. Uvek je to Portugalija sa različitih aspekata, obrađuje različite istorijske događaje, s tim da volim i političke dokumentarce tipa Stevena Kinzera i Svi šahovi ljudi. Ima puno toga, mogla bih ovako u nedogled navrajati, ali ovdje ću stati. A od serija koje se tiču tvoje profesije, šta ti onako kao inspiracija? Pa moram priznati da konkretno što se mojih profesija tiče, ne pratim toliko serije. U posljednje vrijeme, nažalost, sve manje imam vremena i za filmove, ali to bi bilo, da kažem, neke klasične serije koje nemaju veze sa mojim profesijama, koje su već onako antologijske, tipa Mučke, na primjer, koje me uvek raspolože i uvek razvesele, ali u principu nisam neki konzumator serije, tako da možda nisam adekvatni sagovornik po tom pitanju. Sa serija i knjiga idemo u salon da čujemo stručne savete za lepotu. Šta je zapravo Mezosis i šta on ima što druge kozmetičke kuće nemaju? Mezosis je koreanska kozmetika, produžena ruka profesionalne nege. Po čemu je Mezosis drugačiji? Po tome što nam je stvorio nešto što se zove mezoterapija u kućnim uslovima. Šta to tačno znači? Mezosis se objedinjuje mikroneedling ili bockanje putem rolera i aktivne supstance kao što su peptidi, biljni ekstrakti i hialuron, dobijeni najfinim tehnologijama. Kada bi ove aktivne supstance namazali na površinu kože, one bi tu i ostale. Potrebno nam je putem mikroiglica da napravimo mikroput ili mikrokanal gdje će te aktivne supstance proći do dubljih slojeva kože. U kućnim uslovima mi se bavimo površinskim slojem kože, ali zdrav epidermis znači dobru barijeru za spoljašnje draži i dobru komunikaciju sa dubljim slojevima kože. Kako se ovaj set koristi? Da li je on jednostavan i bezbedan za kućnu upotrebu i kome u suštini on namijenjen? Mezosis ima dva seta. Jedan set prilagođen je starijoj populaciji koja ima dehidriranu kožu i kožu sklonu boranju. Drugi set nema starosnu odrednicu, ali se bavi sitnim promjenama na koži kao što su hiperpigmentacije, pojava akni, pojava finih linija bora i pretjerano lučenje sebuma. Setovi su laki za upotrebu, sadrže sve što je potrebno. Sredstvo za dezinfekciju, roler i seru. Bezbedni su. Šta to znači bezbedni su? Dužina iglice je prilagođena kućnim uslovima i ona iznosi 0,2 mm. Bezbednost se ogleda i u još jednom segmentu. Radi se o farmaceutski čistoj kozmetici. Bez alkohola, parabena, mirisa i boja. Kakve rezultate možemo da očekujemo i koliko vremena je potrebno da prođe da bismo ih uočili? Set se koristi dva puta nedeljno. Prvi rezultati se vide već posle dve nedelje. Koža postaje sjajnija, zdravija, a mane koje smo pomenuli postaju manje vidljive. U međuvremenu potrebno je koristiti dnevnu negu, tipa seruma i krema koji su prilagođeni tipu kože i potrebama kože. Mezosis nudi i dnevnu negu. I Olgice, evo za kraj ovog jako prijatnog i za mene inspirativnog razgovora, htjela bih da našim gledalcima, recimo, kažeš neku svoju motivacionu poruku. Nešto što tebe inspiriše, nešto što tebe pokrene
kada ustaneš možda ne baš raspoložena potpuno i kad znaš da te očekuje neki naporan dan ili neki izazov za koji baš možda i nisi spremna ili možda ne želiš što ti se događa? Pa kada mi se desi neki od tih dana, naravno kao i svima nama, vrlo lako inspiraciju pronalazim, bilo to da je u sećanjima koje delim sa svojom porodicom. Takođe, ogromnu inspiraciju pronalazim u svojim psima, Vučeku i Maltezeru, budući da imam jednostavno nevjerojatnu ljubav prema uopšte životinjama. Uvek je to dobra knjiga, uvek je to lepa reč mog sagovornika, mako to bio prijatan osmeh slučajnog prolaznika na ulici, tako da definitivno mislim da život je jako lep, samo mi treba da se potrudimo da uživamo u toj lepoti, a sa druge strane da budemo svesni činjenice da ono što nam je na dohvat ruke i ono što možda sebi u materijalnom smislu možemo da priuštimo, da najvažnije stvari na ovom svetu nemaju svoj novčani ekvivalent, a to je vaša porodica, vaše zdravlje i vaša sreća. Je li ima neka rečenica, poslovica koju najviše voliš i koju vrlo često citiraš? Ima. A to je? To je brodovi u luci su na sigurnom, ali brodovi ne služe tome. Olgice, hvala ti puno što si danas svoju inspiraciju i svoje vreme podelila sa nama. A vi, poštovani gledaoci, sve što želite da vidite i čujete u našoj emisiji Inspiracija, obratite nam se putem e-maila inspiracija.tv@gmail.com. Pišite nam šta vas inspiriše, koga biste želeli da vidite u našoj emisiji. Otvoreni smo za vaše predloge i sugestije. Ovo je bila još jedna subota i još jedna inspiracija. Ne brinite, tragaćemo za još novim i boljim inspiracijama. Želim vam prijatan dan.